vidi, ja znam da ovo što radim ne izgleda lepo. Ne, ne, ne izgleda grozno. Znam, Niki! Biće droga, dvoboje. I umro bih od sifilisa. Nemoj da plačeš, nemoj da vrištiš, neću te povrediti! Ne, to kad bi se desilo, to bi izgledalo kao seksi zosim, da mi nisam spomkom. Znam. Budu sigurni. Evo, sad sam potpuno sigurni. Ti si fenomenalna. Pa ti bi mogla da znaš na svom poslu, na primjer! Pa nisam to znala! A znaš kako je kad si u braku? Ne znam, ja ne razmišljam, ja se samo pojedem. Velike mogućnosti leže u oružju. Wow. I u mojoj velikoj ideji. Ne kapiram, šta sad ti tu meni toliko morališeš, a? Što tako ne morališeš sa nekom ribom na temu seksa i morala, a? E, okej, ako hoćeš nešto da kažeš, devojci kaži joj slomano. I hoću! Sam ja star. Ne ozbiljno, suviše star za tebe. Volim te. Znam. Tori, gdje si se vratio? Sad sam stigao. A u dakle si dopao? U Dubaji. A, divno! Da, meni se dopao. A, mora da si umoran. Malko. Došao si na duže? Ne, samo na... Sutra. Da.